Kao što sam i obećao, nastavljat ćemo s određenim dijalozima koji će vam pomoći u određenim situacijama. Ovoga puta priča počinje u nekom parku gde vi sedite i uživate, ali vam prilazi policajac i traži vam dokumenta. Ovo inače je jedna običajna praksa nemačkih policajaca i zbog toga što imaju veliki broj imigranata iz drugih država. Pa da vidimo kako bi ovaj razgovor počeo. Prilazi vam policajac i pita vas: Guten Tag, mein Herr. Wenn ich Ihr Dokumente zu bekommen? Guten Tag, mein Herr. Wenn ich Ihr Dokumente zu bekommen? Dobar dan, gospodine. Da li mogu da dobijem vaša dokumenta? Vi ćete njemu odgovoriti: Natürlich. Natürlich. Naravno. Daćete mu vaš pasoš. On će uzeti vas pasoš i videti da niste državljani Nemačke, pa će vas pitati: Hier kommen Sie reise? Hier kommen Sie reise? Ovde ste došli turistički. Vi ćete njemu jednostavno odgovoriti: Das turistische. Das turistische. Da, turistički. Kada bude video kada ste ušli u državu i da je sve u redu, pozdravit će vas i otići i reći će vam: Danke. Das du mein Herr tut mir leid zu sie storen. Danke. Das du mein Herr tut mir leid sie zu storen. Hvala, gospodine, izvinite na uznemiravanju. Možda mislite da je ovo nepotrebno što smo sada odradili ovaj dijalog, ali oni koji su bili u Nemačku, siguran sam da su se susretali sa nemačkim policajcima koji su ih ovako nešto pitali. To je jako, jako običajna praksa i to će vam se sigurno, nemojte da se plašite toga, ali to oni